Ako pokušavaš da smršaš, ali stalno završavaš na početku, onda ovaj video može da ti promeni način razmišljanja. Jer većina ljudi misli da je problem u disciplini, da nemaju dovoljno volje, da su lenji, ali nakon mnogo razgovora sa ljudima koji žele promjenu, shvatio sam jednu stvar. Problem uglavnom nije u osobi, problem je u sistemu koji prati. Danas ljudi probaju sve, dijete, gladovanje, treninge, izbacivanje hrane, razne brze metode i neko vrijeme možda vide rezultat, ne? Ali onda se kilogrami vrate i tada kreće frustracija. Ljudi počnu da misle, možda ja jednostavno ne mogu, a istina je potpuno drugačija. Telo nije napravljeno da funkcioniše pod stresom i ekstremima. Kada neko preskače obroke ili jede haotično, kad nemaš energiju, plan ili podršku, normalno je da ne možeš dugo da izdržiš. I zato verujem da mršavljenje ne treba da bude kazna. Ne treba da bude glad, nervoza ili obsesija hranom, već sistem koji možeš da pratiš dugoročno. Evo šta sam primetio da pravi najveću razliku kod ljudi. Prvo, struktura dana. Kada osoba ima bolji raspored obroka, više proteina i vode, odmah ima više energije. Manje haosa znači više energije da se fokusiraš na prave stvari, a ne na brojanje svake kalorije. Drugo, jednostavnost. Većina ljudi odustane jer pokušava da bude savršena, a realno niko ne može savršeno. Ključ je u doslednosti, a ne u tome da nikada ne napraviš grešku. Jednostavan plan je onaj koji se prati. Treće, podrška i smer. Mnogo je lakše kada znaš šta radiš i zašto to radiš, bez lutanja. Kada imaš nekoga ko ti čuva leđa i jasnu mapu puta, uspjeh prestaje da bude pitanje sreće. I baš zato sam odlučio da napravim besplatan video kurs, da ljudima objasnim kako da krenu jednostavnije. Želim da razumeš ishranu i da prestaneš da lutaš između dijeta i konfuzije. To je moj cilj za tebe. Jer verujem da većina ljudi ne treba još jednu dijetu. Treba im razumevanje. To pravi trajnu promjenu. Ako želiš pristup besplatnom kursu, pošalji mi poruku sa rečju plan i poslaću ti informacije. Bez pritiska, bez komplikacija. Samo koraci koji mogu da ti pomognu da konačno razumeš šta radiš. Hvala što si gledao. Vidimo se u kursu. Ćao!